Turska konjica sa srpskom zastavom na čelu predvodila je kolonu kojom je predsednik Srbije došao pred predsedničku palatu. Posle intoniranja himni i ispaljivanja počasnih platuna, predsednik Vučić nije krio zadovoljstvo dočekom, ali je ipak u prvi plan istakao značaj globalnih srpsko-turskih odnosa. Turska je najveća sila na Balkanu. Ne znam šta sad ja dalje tu treba da govorim. Najveća zemlja, najveća sila, kako, da li je važno šta Turska misli? Pa naravno da je važno. Naravno da je važno i Srbija kao relativno mala zemlja, ali najveća na Zapadnom Balkanu, mora da čuje, mora da razume šta je to što i Turska i Rusija i Evropska unija i Sjedinjene Države i Narodna Republika Kina šta misle, ali Turska je tu, Turska je na Balkanu. Prosto to je za našu zemlju veoma, veoma važno. Predsednik Turske Recep Tayyip Erdogan rekao je da je cilj njegove zemlje razmena sa Srbijom vredna 5 milijardi dolara i poručio da će raditi na jačanju stabilnosti i mira na Balkanu, uprkos onima kojima to smeta. Prvi put je obim trgovine između dvije zemlje u 2017. godini prevazišao 1 milijardu dolara, što je veoma zadovoljavajuće. Ali u 2018. godini mi ćemo ovu milijardu povećati na 2 milijarde, a kasnije i na 3 milijarde dolara, a postavljamo i novi nivo od 5 milijardi dolara. Turska je najmoćnija na Balkanu i mi smo toga svesni. Mi nismo tako snažni, ali ne vidim ni jednu prepreku da upravo sa najjačima sarađujemo i unapređujemo saradnju, kaže predsednik Srbije. Upravo u tom pravcu ide naša saradnja sa Turskom. Sve više stvari nas vezuje za Tursku i u Turskoj prepoznajemo iskrenog partnera i prijatelja. Nastavit ćemo sa Turskom ozbiljnu saradnju na svim poljima. Dogovorili smo izgradnju autoputa, nastavit ćemo da ubrzavamo te razgovore da bismo što pre krenuli u izgradnju. Reč je o deonici Požega-Kotroman, dakle Požega-Višegrad, za ljude koji ne znaju gde se to malo mesto nalazi, dakle, i istovremeno od preko Kuzmina do Rače na putu za Bijeljinu, dakle, da bismo spojili, napravili ceo krug Beograd-Sarajevo, dakle, što će biti od ogromnog značaja i za Srbe pravoslavce i za Bošnjake muslimane. Vučić kaže da je turski predsednik Recep Tayyip Erdogan jasno pozvao sve investitore iz njegove zemlje da ulažu u Srbiju što je više moguće i da su te njegove reči ohrabrujuće, tako da očekuje što više turskih investitora u Srbiji. Turci su strašno vredni. I sinoć mi je neko od naših prijatelja, da li je gospodin Išik ili neko drugi, rekao, kaže, Željko Obradović se nervira i kad vodi 20 razlike, vole da pobeđuje. A ja sam im rekao, pa logično, ali vi znate nekog Turčina koji radi na Kapali Čaršiji i koji ima 10 i 20 i 100 miliona, pa da u 11 sati pre podne ode kući i da više ne radi. Ne, nego radi do 11 uveče i dalje se bori. E, to je ono što je za nas strašno važno, da imamo ljude iz Turske koji su vredni, koji ulažu u našu zemlju i koji to doživljavaju kao svoju drugu kuću. I u tome smo do sada uspevali, reči predsedniku Erdogana su ohrabrujuće i mi ih očekujemo u još većem broju. Formula za našu saradnju je jednostavna. Turci rade brzo, dobro i efikasno, a Srbija danas nema problema sa novcem jer ima suficit u budžetu i može da gradi, poručio je predsednik Vučić.